Marko, nema praznika za vas. Uskrs je bila pauza. Juče ste radili, danas nastavljate. Čeka vas Pukovac. Još jednu seriju utakmica. Malo pre s Radojkićem nekako smo konstatovali da će sve biti kao derbi. Sve kao Temnić. Ako pa da, se ako hoće tako, do prvog mesta. Pa da. Da, ako se hoće do takvog mesta i svaka utakmica malte nema tu važnost jer imamo tu prednost sad koju moramo zadržati. Ranije smo imali neku drugu situaciju koja je bila za nas negativnija, ali sad je malo lagodnija što se bodovnog salda tiče, ali opet ostaje to moranje. Nemamo pravo na opuštenost, nemamo pravo na to što ste rekli da uđemo ni za 5 ili 10% lakše ili manje u odnosu na te utakmice s Temnićem ili na neke ranije derbije koje smo imali. Imamo jednu ekipu koja je bodovno tu gde jeste na začelju tabele, ali nas to ne treba mnogo da zanima, treba da nas zanima ovo što ćemo napraviti ova 3-4 dana kroz ovaj rad i da u nedelju budemo onakvi kakvi znamo da budemo. Ja gledam malo prema skraćenom prostoru, atmosfera kao na prvenstvenoj utakmici. Apsolutno nemaš problem sa tim da treba podviknuti i motivisati igrača. Oni su sami po sebi, kako kažu, čim dođe na trening, spremni da rade ozbiljno. A to treba postići. Jeste, to je to se pre svega postiže nekim vremenom i nekom selekcijom. Kad napravite dobru selekciju, što imate više tih igrača koji su uvek motivisani. Danas je bilo posebno izraženo, stvarno jedan ovako takmičarski naboj je postojao malte neko na prvenstvenoj utakmici i to je dobro. Negde smo juče i pričali da ne smemo da tražimo, i ja ne smem da tražim i stručni štab od njih da daju maksimum na treningu, to je neka stvar koja mora da se podrazumeva. Kao što mora da se podrazumeva da sve ostale stvari koje idu uz to moraju da budu, da oni moraju da razmišljaju o sebi, o svojim postupcima, o svom nekom životu i van terena, a pogotovo ovde kad se dođe da se odvedi taj trening. Sezona se privodi kraju, kažem, imamo samo ovu nedelju koju možemo da odvedimo, već sledeću imamo radnu, u smislu da imamo vanredno kolo, tako da je jako bitno da ova nedelja protekne ovako, da se za ovih 5 dana i 5 treninga maksimalno digne taj tonus, da bi u te sledeće 3 utakmice za 7 dana mogli da funkcionišemo onako kako želimo. Ja sam te malo špionirao, snimao i za tebe tvoje savete, čak i kako si odigrao. Vidim da se raduju za svaki gol. Za svaki šut. Jeste, da. Baš što je uživanje za trenera. Jeste, ali pogotovo na ovim igrama na skraćenom prostoru, da je akcenat na tome se brzo reaguje, da se što više šutne, da bude od početka treninga je tako koncipiran da bude što više reakcije, što više brzih kretanja, pokreta. I to je danas mogu da baš da budem zadovoljan. Eto, ja nešto i ne hvalim mnogo, ali današnjim treningom sam baš zadovoljan. I oni su baš i do kraja držali to i na jedan gol sve završilo i tako da je bilo baš uživanje danas biti ovde. Srećni vam radni praznici.